večeras. Reci mi šta je bilo? Opet me učinila robonju, eto šta je bilo. Ilija, umiren. Sve ću učinit da nas troje ostanemo skupa. Ono što nas je držalo sve ove godine razvojnosti je bila naša ljubav. Ako Boga znaš, govori ti je Lara! Ja odbijam prihvatiti da je kraj. Larin izbor. Večeras u 20 sati na Novoj TV.